I pozdrav ljudi, došli još jedno video. Kao što vidite, danas igramo Slither.io, nova igra koja je izašla, koja je realnija nego Agar.io. Znači, slična je mnogo isto kao Agar.io, samo što je, vi ste zmije. I sad ću pokazati šta možete. Evo vidite, meni je malo lagalo sada, zašto kad počnem se umanjivati mi zalaga. Ovamo kao vidite, ovaj ima 45.000, vidim imao samo 121 skor, jedva zaradim skor. E pa vi možete da se pod prvo ubrzate, možete da ovako, ali ne možete da jedete kao u Agar.io, nego onako morate da se on udari od vas, vi ne smijete od njega da sredite. Evo ovog velikog smo zeznuli, ljudi ogromno smo zeznuli, ok, ovaj jedan lik je zeznuo ovoga rozoga. Ne, ljudi, naleteli smo na ovoga. Dobro, prvo da vam objasnim. Znači, vi kao ako i mali, možemo da zeznemo sad njihovog prvog, možemo da im zeznemo prvog, što je jako dobro kad ste vi mali. Ali kad ste vi prvi pa se to desi, onda tu uopšte niko. Da, tu uopšte niko. Evo, mi ćemo malo da podamo skora. Znači, ja znam da igram, zašto igram već duže vreme. Mislim, ne igram duže vreme. Juče sam krenuo tek da igram. Pa onda. Ajde, pojedemo ovoga, nervira me! Ok, ajde, pojedemo ovu masu, ovdje su koju nam daje. Znači, ljudi, evo sad ću prvo da zeznem ovoga. I za malo da ga zeznemo. Čovjek zna da igra. Znači, jako dobro zeznuti, zašto dobijete mnogo skor. Vi možete naravno da se ubrzate, ali to vam ne troši skor. I da ljudi tako postajete prvi, što bolji, to vam bolje, ali su ovi jure. Tako 3 u traku, ne. I sad ću izbirati neki skin. Znači, ja bi jedan bijeli, evo ga. Nekako s njim sam jednom sam skupio 20.000 skor svojim skinom. Evo vidite, ide mi svojim skinom. Znači, hoće me ova igrica s tim skinom. Dobro, ovo je veliki pojas. Dobro, mi su zgravili 1000 skor, to nam je dobro. Da nismo 1000 baš, ali 900 i nešto da. Ok, ovaj mali Juli previše. Ok, on isto mi da, da nije skrenuo sekundu ranije, da je skrenuo umro bi, pojao bi ga. Da ljudi nešto što nije bilo video mnogo, oh my god, oh my god, šta sam radio. Izvite ako čujete nekog 5 voda se dere. Zašto se dereš u 3 sata, zašto moj kasni malo 3 sata, pa onda. Sorkes, 3 sata, sada i on, naravno, posle podne 3 sata, nije uveče 3 sata. Ne deri se više, ne vidim me. Stoga se vi ne čujete ovo, ja ga čujem i to me editira. I prvo ćemo da zajedemo prvog, da postao bar u top 10, znači to mi je plan za ovu epizodu, da postao bar top 10. I što je jako cool, jako sam obećao da će biti Hungry Games. Izašla ova nova igra, pa ja sam onako jedva čekao da je snimam, onako, da stignem snimati i to sve. Da, sorry što nije bilo na Hungry Games, ali sad postaći u sljedećoj epizodi, možda mi bude i mini UHC, zašto može bude i sljedećoj epizodi. Ok, jedemo mi lepo, idemo polako, zašto ako naleti neko sa brzim onime da naleti nas, ako iz 4000 imamo, idemo do 10.000 ljudi. Ja ću malo istopirati zašto mogu samo da snimam 10 minuta, a to ako budemo ogromni i bude se završilo snimanje samo, onda ću napraviti 2 snimka, pa onda šta bude. Ne, ovaj mali nije leto, mogo sam pojesti jednog crvenog, ali da. Idemo. Ovaj mali hoće me zezne. Ajde, doći. Ali, pokušaj me zezne, ali taj. Klinac primjeni 1. Ok, on pokušaj me zezne, ali ne može. Još sam ja profesionalizam, negdje ko budem uđu. Oh my god, dajmo da snimimo ovdje, da ga pojedamo. I ovaj beži, a ne šta, a ne beži. Nego ide u krug oko ga, ovo mi je dobra taktika, malo da ide vrtica si, sve smanjite krug i tako podete jako lako protivnika.
Može i onda im vam izleti pa da vas pojede, ali daj Bože to da se desi sad taj mali da pojede tog velikog. To je bilo jako cool da bi ja pojao ovog velikog i tog malog još. Jaj, pojao ga je veliki. Sad ću vidjeti, ja ću probati da pojedem tog velikog, ali sad da li će uspjeti, to ne znam. Sad ću taj izvrte oko niko. Ok, sad ću malo da pojedem ja da vratim skor. Jer su baš dosta izgubili skora. Ok, evo neki plavi lol. Da se ne usudarimo od ovoga u rip. Da ne umremo. Ok, ajmo ovoga da stignemo da ga pojedemo. To ljudi. Uspješno jelo. Evo za. To, evo. Sad ću ja pojedemo i ovo. Ok ljudi, imamo 7000 i nam dobro, možda i postavimo za 5 minuta 10, ali to ne znam baš da li će se desiti. Ok, ovaj lik mi je pojao svu tu masu, ali nema veze. Nećemo sad da riskamo da nas pojedu. Ok, ovaj jede nekog ogromnog. I to mu nije dobra ideja što je došlo tu da jede njega. Dobra mu ideja, ali pokušat ću da ga pojedem nekako, zašto je on pojeo tog ogromnog, kada se to želo pojeo tog ogromnog. Pojedem, ali uglavnom, pustimo ga sad i evo radimo neku našu metu. Ok ljudi, ok. Ljudi, koliko je falo da me pojede onaj tamo lik, da nisam se malo. I 9000 ljudi, to tek sad kontam, ljudi. Ajmo sad da postavimo prvi nekako ili drugi bar ili neki uopšte. Ali ne vjerujem da ćemo postaviti prvi ili drugi ili neki tako. Zašto je to mnogo teško da skupimo 50.000, nismo skupili ni 10.000 ljudi. Zamislite koliko je to veliki skup. Evo ga neki ovdje veliki. Mislim nije toliko velik, on je tamo bili koji ima isti skin. Koja? Ovo ću uzem nekako. To, ljudi, pojeli smo ga. Ljudi. Yes! Zerali smo i ovoga, ljudi, yes, ljudi. Sve će vam vrati neki da me pojede. To se meni stalno desi, ljudi. Jurim da pojedem ovoga. 13.000 ljudi. Četvrti svoj, yes, ljudi. 14.000 za 7 minuta smo postali četvrti, ljudi. To, yes. Ova epizoda je uspješna i treći sve ovoga. Yes. Ok, ajmo da probamo da pojedemo ovog nekako crvenog, ovog da ga zedemo nekako. Idemo! I on će prvo od mene. Neće da me pojedi ipak. Šta kažem ljudi, moramo da ih pojedemo sve. Dođi! Aj neki hero me pokušat će pojesti. Ok, ajde da vam pogledam tu. Mali je pobegao. A mogla sam ga i okružiti i pojesti. Ok, ajmo ovog da onda okružimo. Sad nećemo koristiti brzinu. Sad ćemo da ga okružimo i da ga pojedemo. Polako smanjimo krug i eto da ljudi tako pojedete najlakše protivnika. Sad se ja uzmem nekog malog, ali moram mi uzeti ovako nekoga kao što je ovaj, ali morate baš da ste veliki. Naprijed prvi bi mogao mene ladnjaka to da mi uradi, zašto on je ko 3, ja. Pa da, ko 3, tu nekako. Ok ljudi, dobre. A prvo ovog da zeznemo da ga... To uspješno ljudi, uspješno smo ga zamotali. Sad ćemo malo da smanjimo krug za ovoliko. Ok, malo smo ga smanjili krug. Sad ćemo da pojedemo ovoga lisa. Lisa, nadeljao si ga. Lisa, smanjujem ti krug. Nećeš pođeš duže vreme. Nećeš. To, evo ga ljudi, upecali smo ga. Sad odmah brzo izlazimo. I ovaj je jako pametan. I da, i ovaj video će 100% biti u dve epizode, da znate da ne prekidate zašto će izaći druga epizoda.
i da ljudi sad će i nestati ova epizoda. Pa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, znači i bit će 2 epizode ovoga pa da znate, pa to je to